I veliki pozdrav moji drugari, gledalci i fanovi vozila, kamiona, motorčića, kako god da nazovemo, traktora i svih ostalih kategorija što se toga tiče. Još jednom pozdrav i dobrodošli još jedan novi klip na mom kanalu. Nije me bilo nekoliko dana, šta znam, obaveza do poljoprivreda, malo šljive, jedno drugo se radi i nemam vreme da snimam klipu. Dobro, to malo manje više. Lele, ovdje je vrućina, možda otvorim malo vrata. Znači, danas sam rešio da snimim jedan klip za Castrol Edge ulje koje je kupljeno u Srbiju. Pa ću da vam ispričam zašto snimam taj klip. Pa ovako sad možete da počnemo, sad ću da vam pokažem ja znači ulje koje ovdje ima, koje sam ja kupio. Samo moment. Znači ovako imamo kanticu od 5 litara Castrol Edge 5V30C3. To imam znači isto, pošto u njega ide oko 6,5 litara, imam i ovu kanticu, su iste. Znači ovo ulje je kupljeno u Nemačkoj, ja ću poslije da snimim da vidite da piše na nemački. Sad ovo ulje je Castrol Edge 5V40 kupljeno u Srbiju. Znači kantice su kao što vidite potpuno iste. Znači boja je potpuno ista. I ovo ulje treba da bude malo gušće nego ovo, ali nije. To ulje je ređe nego ovo zato što nije to. Kao što kažem, kantice su iste, ali ulje nije isto. Znači ulje nema veze s vezom. Ovo ulje što je kupljeno u Nemačkoj i ovo u Srbiju. Evo sad ću to detaljno da vam pokažem da vidite oznake i sve ostalo što ima. Pa hajde da počnemo sa detaljnim pregledima kantice, šta ima sve od oznaka na njoj i tako. Idemo. Ovako možda počnemo, to je da započnemo s ovu veliku kanticu, mada ona i ova su iste, samo ovo je od litar, a ovo je kanister kantica od 5 litara. Znači da li snimao na nju od te oznake ili novu ovdje, isto je. Ona je velika glomazna, na nju ću stavim sa strane ovamo, pa ću da snimam ovo ovdje. Sad kao svi što znate što vozite BMW recommends Castrol oil. Znači tomu u prevodu BMW preporučuje Castrol ulje da se sipe. I neko preporučeno ulje full sintetičko, znači 5V30C3. Vidite ovdje piše, kao što sam rekao, piše sve na nemačkom jeziku. Vidite. Znači ulje originalno. Evo ga, fokusirao ga. Höchstsynthese für Benzinen und Diesel. Znači to je ulje für maximal performance, znači za maksimalnu performansu i jedno drugo. A pozadi isto piše. Znači ovo je ulje original, što se toga tiče. Ima znači evo Castrol i edge.com. Ima sve ove oznake, ovdje piše evo na nemački. Dieses Öl gehalten gebraucht, dobro ne znam baš sve u prevodu, ne znam baš nemački ono ali znam ostalo, nije bitno to. Znači ko vozi BMW, ovaj što ja vozi 520D i ostali, evo oznaka BMW Long Life povaka 0.4, znači to mora da ima ko hoće znači da sipa ovo ulje, to je to. Znači to je originalno ulje. To je meni čovjek jedan doneo prošle godine iz Nemačke i ja sam to sipao prošle godine i nisam imao nikakvih problema. A sad ću vam pokažem kanticu, pošto sam veliku bacio kad sam zamenio. Ovo je Castrol Edge 5V40, što treba da bude gušće nego ono. Neće da stoji ovdje, nema veze. A ono je ređe, znači ulje što je 5.40 ređe nego ono što je 5.30, što uopšte ne valja. Samo se malo fokusira ovaj telefon. Znači ovo ulje nije kupljeno u Nemačku, ulje je kupljeno u Srbiju. Što kažem, boja je ista.
ali ulje unutra uopšte nije isto, kao voda je ovo. Isto ima ono oznaku, ima BMW Long Life i to, ali nema... Ima kao i ovaj ovde, ali nije to. Vidite, drugačije je i ovde. Ovo ima i ovo, ova originalna ima ovo ovde. Ova nema. Ovde ima na nemačkom da piše, pošto je originalno. Ovde nema ništa, piše samo ovo gore. Tako da ovo ulje u Srbiji znači Castrol u Srbiji ne kupovati. Eto, vidjeli ste, znači to je tu. A sad ću da vam ispričam što ne kupovati Castrol u Srbiji. Ljudi, vidjeli ste kantice, pokazujem sam vam sve. I na kraju ću da vam pokažem koliko je retko ovo ulje Castrol što je kupljeno u Srbiju. Znači vidite kao da je voda. A sad što sam teo da kažem, znači ja kad sam kupio ovaj BMW, ja sam raspitivao šta da mu sipem, koju ulju i to, i svi što su vozili, lepo su mi rekli nemoj da kupuješ Castrol u Srbiju jer je to sve falš, original nema. Ajde ovo ono, kao da poverujem, kao da ne, dobro. I prošle godine meni čovjek jedan donese iz Nemačke ovo ulje što sam pokažu iz Nemačkoj. I ja ga zamenim, oko 6,5 litara staje, nebitno, imao sam još jednu, nju sam bacio, znači 7 litara može se kupi ulje, nebitno to, ja zamenim prošle godine i do proletos, prvo što sam menjao, prešao sam nekih 13-14 hiljada kilometara, ništa, ulje je sve na maksimum bilo. I onda sad došlo vreme, prošlo godinu dana, mora se menja ulje. Kupim ovo ulje, ne bi to gde sam kupio, tu negdje u Srbiji. Zamenim i kad skoro 4000 sam nekih prešao od zamenu, ja da pogledam nivo. Ja si uvijek tako gledam bez obzira što auto ne troši ulje, ja da pogledam nivo ulja. Ulje fali za oko, nekih 300-400 grama, 4000 km. Majko mu jebem, ja se razmislim šta je sad ovo. Zašto troši ulje, nema motor je SUV 200.000 km ima. Pitam jednog, pitam drugog, pitam trećeg. I na kraju jedan dečko što zna ovo ono, kaže, gde si kupio ulje? Pa be rekao tu i tu, pa kaže, mora ti troši. Zato što BMW ne trpi loše ulje, pogotovo što je visokotoražna mašina i onda jer ulje je kao voda, nema taj kvalitet, nema viskoznost podmazivanja, on mora da potroši. I on mi kaže, sipaj originalno ulje pa ćeš da vidiš, kao što si već bio sipao. I to je znači problem, ja ne znam, a prvo što je u Nemačku jeftinije ovo ulje, ovde je oko 10 eura litar, a gore nekih 7 do 8 evra može se nađe litar. Prvo jeftinije ulje, a drugo što je bolje. A ovde oko 10 eura litara, a ulje ne valja za ništa. Jedni kažu ove su kantice, pa se to pakuje negdje u Bosnu, ko zna šta si poju u to. Tako da, ne znam, rekao mi da uopšte u Srbiju više nigde ne tražim, niti u ovlašćeni servis, jer šta ga znam, drugačije kažu prave za tržište ovde, a drugačije na zapadu, jeste. Znači sve, i ne mora Nemačka, može, znači Austrija, Francuska, bilo koje te zemlje, što je originalno drugačije su gori, ajde upam navodim primjer, čokolada na primjer, kao sve gore drugačije nego ovde, ali ovo sam si plati nešto bez veze i eto sad, prvo sam ja pomislio da BMW troši ulje, drugo, toliko sam se razočarao u ovo ulje što ne valja za ništa. I to znači što je 5,40, što treba bude gušće ulje, ne, ono je ređe nego ovo 5,30. Nemam 5,30, malo ima nešto u kanticu da vam pokažem. Ali kad budem kupio, pokazat ću vam kako izgleda originalno ulje unutra. Znači nije kao voda, nego je normalno ulje, ima si. I ovo kad Castrol što kupim u Srbiji uzmem malo na prst, ovako nema masnoću u njegovu ulju. Kao voda, znači kao voda je ulje. I eto, znači to sam teo da ispričam, a još jedna stavka, isto drug prošle godine kupi Passata, Volkswagen
Passat B5,5, B5 Plus, kako go, 1.9 TDI i sipa isto Castrovo ulje i kaže mi, ne znam, isto je trako nešto, 3, 4, 5 hiljada kilometara prešao. Kaže, a ja sam imao pre Volkswagen, to nisam snimao, tad ima jedan snimak inače s Volkswagena, prvi izbačen na moj kanal, ali to nešto bez veze što smo ja i taj drugar snimali i on mi, šta sam počeo pričam, kaže, potrošio mi Passat ulje, rekao, kako ti potrošio ulje, nema da dimi ništa, ovo ono, pa bre, rekao, ne znam, prvo sam mislio da mu auto čipovan, pa on kad čipovan, ovo će potroši ulje, jer ja, šta sam teo da kažem, ono, ja sam isto imao Volkswagen Boru, 1.9 TDI, ali ja sam Liqui Moly sipovao 5 godina u njega i ja problem nisam imao. I šta se dešava, on isto sad morao da menja ulje i isto kupi taj Liqui Moly gde sam ja uzeo i evo sad nema da mu troši, znači nije problem u auto, problem je u ovo ulje, što sam do sad pokazivao, problem je u to, srpsko ulje što je, nije ulje nego je voda više, a drugačije, da sam napomenuo, znači kad se ovako pomiriše, ne miriše na ulje, kao što miriše ovo nemačko ulje, nego miriše na neku hemikaliju, na nešto, jebem ga, miriše na ulje, u stvari ima malo. Gledajte, znači ovo je nemački Castrol, uopšte nije voden i kad se uvati ovako na prst, znači nas i tu masnoće, sad ja dera se obrišem, evo stara trenerka, a ovo ću se napravljam čisto da isipem iz kanticu, malo da vam pokažem kako izgleda i eto to je to. Znači to sam teo da snimam, znači savjet, ko hoće da kupi Castrol, znači bolje neka plati poštarinu iz Nemačke 30 evra nekih ili bilo gde na zapad, ako ima nekog da mu donese, znači neka mu donese u Srbiju Castrol, nemoj da kupi uopšte jer će gadno da se zezne. I eto toliko od mene, to sam teo da ispričam, a sad ću vam pokažem, gledajte samo da otvorim. To je čuveni srpski Castrol, to jest nije srpski nego kupljen u Srbiju. I gledajte sad ovo, gledajte vi kako to kao voda. Ovo ulje, to ljudi moji nije ulje nego je voda. Gledajte. Pogledajte unutra koliko to je toliko tečno da ja mislim da sam bolje na nis pumpi kupio ono nisoteko ulje. Full sintetičko bolje bi se pokazalo nego ovo, jer od ovo nema ništa. Ovo je nula, znači nula ulje. Ništa, to je taj kratan klip. Znači pokazao sam vam sve oznake što ima, kantice su iste, ali ulje nije isto. Kad budem kupeo, to je uskoro treba da mi stigne, će mi doveze jedan čovjek što dolazi od ozgo i onda ću vam pokažem kako izgleda ulje Castrol iz Nemačke. A ovo ste vidi, znači kao vode i uopšte, što znači treba da bude gušće nego 5.30, ovo 5.40, ono je reći. To je to, totalno razočarenje u Srbiju, nema ništa da se kupi kvalitetno, bilo šta da se kupi ne valja, da izvinete kao jebemo ga kao šta, znači kurac od zemlju, nema ništa da se kupi, ali ništa i eto to sam znači pričao sada, eto i za drugara sam rekao isto za Passata, potrošio ulje isto Castrol, što smo mislili da motor troši ulje, da je čipovan i to nije. I eto, to je to. Problem je ko naš što nema da se kupi ništa kvalitetno. I moje to savjet, znači ne kupovati Castrol ulje u Srbiji uopšte. Znači ono jeftinije, eto, kad se sve skopi što je jeftinije, platite poštarinu, možda će malo skuplje da vas izađe,
ali nema veze. Dobro, drugari moji, ja idem odavde sad jer ću se skuvam, postaje već vrućina u auto da se sedi, samo sam znači došao da snimim taj jedan klip. Inače BMW Salvo sad vozim jer sam se razočarao u Castro ulje, što je mnogo dobro i ne vozim ga. Ali sad bilo kom da kažem da mi BMW malo potrošio ulje, on će kaže motor ti ne valja. To je tako kod nas ovdje uvijek. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, izvinite što meni je bilo nekoliko dana, što kažem radim ovamo, ne mogu da stignem, eto sad sam stigao snimim taj klip. Još malo je i drugar će spremamo da idemo na more, pa će snimamo i dole neki klipovi, skokovi, mi mnogo volimo da skačemo sa visine. Neki dan snimamo gore na Golemi kamen, na planini idemo Ozren, put pešaka će da snimamo. A do tad može bude još neki klip da treba gurtne da se menju na 101, što i to ne može da se stigne sve. I tako, ništa, znači obavezno idite like, share, subscribe, to jest pretplatite se na moj kanal. I za mog druga iz Bosne, Alena Mašića, jedan veliki pozdrav druže za tebe. I pozdrav za moju koleginicu sa YouTube-a, Katarinu iz grada Knjaževca. Mislim, što kažem koleginica jeste, ona snima nešto za ženski, ja za muški i tako. Ništa ljudi, gledamo se u narednom nekom klipu. Ja sam otišao kući sad da sklonim moje vrućine i tako. Ajde, do tad veliki pozdrav, pa ćao.